usvojeni su sistemski zakoni za borbu protiv korupcije, a takođe, da ako govorimo u ciframa, zaplenjeno je 2,5 tone kokaina na Atlantskom okeanu, gde se Srbija pozicionirala kao faktor u suzbijanju međunarodnog šverca droge. Otkriveno je 28 narkogrupa u Srbiji i tom prilikom u samoj Srbiji, dakle van ovih 2,5 tone, u samoj Srbiji je zaplenjeno još 1,25 tona različite droge. Uhapšeno je 7 organizovanih grupa iz oblasti finansijskog kriminala, 12 grupa iz oblasti imovinskog kriminala, 143 lica koja su krijumčarila ljude. Za 22% imamo više otkrivenih krivičnih dela sa elementima korupcije. Otkriveno je 5 puta više krivičnih dela primanja i davanja mita. Pokrenuto je 260 postupaka za oduzimanje imovine stečene kriminalom, što je još jedna novina koju smo uveli.